Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas smo rešili da ne kuvamo, nego da izgledamo. Šalim se naravno. Nećemo kuvati u smislu nećemo upaliti ringlu ni rernu, ali ćemo zato napraviti jednu veoma ukusnu salatu. Ko voli ljuto, uživaće. Za početak ćemo iseći sveže paprike u raznim bojama. Što više boja, to bolje. I secite što sitnije možete. Sad sekli slatke paprike. Ove sljedeće su jalapeno, veoma su ljute, tako da ćemo njih seći na kolutiće da bi se razlikovali ko ne voli ljuto, da se ne zezne. Nakon što smo iseckali svo povrće koje volimo, dodat ćemo još par listova lorbera i začine. Od začina će ići biber u zrnu, kašičica soli i kašičica origana. To ćemo sad sve lepo promešati. Marite mu palac bez laka. Možda je lak završio negdje tu unutra, da će ga znati. Kada smo sve lepo promešali, dodat ćemo deo maslinovog ulja u smesu, a deo ćemo ostaviti da zalijemo kad sipamo u teglu. Zato što je u tegli malo nezgodno mešati.
količina povrća koju smo iseckali je dovoljna za jednu ovako teglu od 750 grama otprilike. Sada ćemo na vrh sipati još jednu kašiku maslinovog ulja da popunimo do kraja i dobro zatvoriti. Ovako pripremljena salata može da stoji do 3 mjeseca. Nadam se da vam se recept dopao i da ćete nas podržati lajkom ili subscribe-om. Uživajte!